Kada bi sve zdravstvene ustanove u Srbiji bila akreditovana, identičan način prijema pacijenata i rada bio bi i u malim seoskim ambulantama i u domovima zdravlja u gradovima. To je važno, kažu u Agenciji za akreditaciju zdravstvenih ustanova, jer standardizovane usluge donose i bolje uslove za pacijente, ali i za zdravstvene radnike. Negde nam je cilj da pokušamo na jedan sistemski način da doprinesemo da prosto pacijent ima, da kažem, isti tretman i da ima, da kažem, isto očekivanja prema svim ustanovama na bilo kom, da kažem, nivou zdravstvene zaštite i bilo gde u Republici. Akreditacija i uvođenje standarda u zdravstvene ustanove nije obavezno u Srbiji, ali je preporučljivo. 50 ustanova već je akreditovano, a veliki broj je u postupku akreditacije. Jedna od njih je i Klinički centar Niš, i to od 2016. godine. Napravljeni su timovi, održan niz sastanaka i za sada je usvojeno 15 procedura. Zašto je to bitno? Bitno je da jedan postupak na klinici bude kompletno standardizovan, čime je moguće dobiti na kvalitetu i uštediti sredstva, znači postupak upućivanja na skener, postupak prijema pacijenta na kliniku, postupak transporta od klinike kući. Jednostavne, naizgled sitne stvari, ali vrlo bitne. U kliničkom centru očekuju da sve potrebne procedure izrade tokom ove, a da već sledeće godine postanu akreditovana zdravstvena ustanova. Da bi se proces akreditovanja zdravstvenih centara na jugu Srbije ubrzao, potrebno je, kažu u agenciji, napraviti radnu grupu. Predviđeno je u radnom telu da budu 7 predstavnika, od toga znači po 2 predstavnika kliničkog centra, opšte bolnice, doma zdravlja, 1 predstavnik agencije. Kada agencija odobri, pošto mi, da kažem, ćemo određivati program rada tog tela, a ono što će biti zaključci tog radnog tela, to će biti prosleđivano, to je predviđeno poslovniku radu, biće prosleđivano našem ministarstvu zdravlja. Proces akreditacije nije besplatan i u zavisnosti od veličine zdravstvene ustanove košta od nekoliko stotina do nekoliko miliona dinara. Kada zdravstvena ustanova jednom dobije sertifikat, ne znači da je trajno akreditovana. Resertifikacija ili provera se radi na svake 4 godine i takođe se plaća.